Jesi li sada prvi put na folkloru ili već igraš? Ne, treniram već 4 godine. Već 4 godine. Božićna škola, kako ti se čini? Je li ovo prilika da malo utvrdiš ono što znaš, da dodatno vežbaš? Da. Kažete mi, šta sve radite na Božićnoj školi? Učimo nove pokrete, igre, kreirate. Nalazimo nove drugare. Dobro, da li igraš ovde folklor u Kudu Dukat? Da. 8 godina. Kristina, je li igraš već folklor? Da. Koliko dugo? Samo 1 godinu. Samo 1 godinu. Jesi počela na Božićnoj školi da igraš prošle godine? Da. Onako si se upisala mimo škole? Da. I kako ti se činio? Sada je Božićna škola, ima tu puno nove dece, da kažemo. Kako ti sve to izgleda? Pa, lepo. Šta sve radite ovih dana? Zabavno. Adrijana, prvi put si došla sada na folklor. Da. Kako ti se čini? Pa baš lepo izgleda i imaću mnogo nove drugare. Jeste nešto naučili? Imali ste jedan čas, ovo je drugi? Pa ne bih baš rekla jer ja nisam bila na drugom času. Sada si došla prvi put? Da. Šta bi volela da naučiš ovde? Pa neke pokrete koje do sada nisam probala. Odlično, hoćeš li da nastaviš da se baviš folklorom i posle Božićne škole? Pa bih. Lena, koliko dugo igraš folklor? Već 3 godine. 3 godine. Možemo reći da si dosta toga naučila, je li tako? Da. Ovde na Božićnoj školi imate mnogo polaznika. Eto ti kao starija drugarica, šta možeš da ih naučiš? Pa da ih naučim da neke nove korake, da nađu nove prijatelje i da se zabave. Šta ste planirali da radite danas? Pa, planirali smo da učimo neke korake, sad sve lakše pa malo teže i da se upoznamo malo više. Jana, jesi prvi put došla sada na folklor? Da. I kakva ti je atmosfera ovde, kako ti se čini? Baš mi se ovde dobro. Planirate da učite neke korake, da se upoznate sa narodnim igrama, jer inače voliš naša narodna kola, naše narodne igre? Da. Šta najviše voliš od svega toga? Pa sve. Sve ti se sviđa, jel znaš neku staru našu izvornu pesmu? Pa znam po neke. Neke. Ovde ćeš da naučiš dosta toga, jel tako? Da. Rekla si mi da voliš folklor, hoćeš li nastaviti da se time baviš i posle Božićne škole? Mislim da hoću.